Istorija ratovanja ne pamti takvu muku i takvo prosipanje krvi jednog naroda koji je u 915. praktično bio ceo u jednoj izbegličkoj koloni. 914. godina mu je donela dve velike slavne bitke, Cersku i Kolubarsku, gde je kompletan svet koji je poštovao slobodu odao priznanje tom narodu koji je bio čak i iznuren u dva prethodna Balkanska rata. Ne pamti se da je jedan narod za te tri godine, posebno od 915. do 918. pretrpeo takva zla i nečosveštva od neprijatelja. Ta 914. godina i te dve velike pobede naterale su našeg neprijatelja da se osveti. U 915. godini činio je neverovatna zla. Povlačio se naš narod u toj izbegličkoj koloniji preko Albanije, došao do Krfa gde je ponovo oživeo i ono što hoću da vam kažem, a veoma je interesantno i ponosno za sve nas koji stojimo ovde, 12. puk pešadijski kojim je komandovao Ćira Daskalović, Piroćanac, potpukovnik, imao je tu čast da u jurišu prvi probije Solunski front na Kajmakčalanu. Tog dana, tog jutra, u pola četiri je artiljerijskom paljbom neprijatelj bio uznemiravan. Da bi u pola šest ujutru Ćira Daskalović svojom pištaljkom pozvao jurišne čete koje su u neverovatnom jurišu za četiri minuta ulatile, ušle u bugarske rovove i probile Solunski front. Neka im je večna slava i hvala.